Ma šef Šulja, šta je s tobom? Ko da radi reciklažu keramike, duže uzela meni šolj, uzela nju još, šta radiš ti? Меня не. Меня не. Меня не. Вот и Тоню. Это мне Тоню. Человек, надо все изъясать. Сверяйся, как хочешь. Пора, будете, кто с тебя шоу достанешь, а просто не. Takmičar koji ovog trenutka napušta zadrugu, koji uzima svoje stvari i kreće put kapije, sa 11% glasova publike, posle dupliranja, jeste... Anđela. Bor, ostaješ? Pozdravite se s Anđelom. Čekajte, koga više? Se vidimo se. Ano. Čekajte. Tu je direktorija. Vidimo se. Ajmo. Ajmo. Ej, vidimo se, čao.